Como una. Taj jedan, hajde da kažem, potez Mirkov je definitivno stavio katanac na moje ime što tiče reprezentacije, ali nisam ja, to je tako, ja nisam, meni to nije nešto strano da se igrači, onaj, kako se zove, posvađaju, da isporečkaju, što se normalno je. Meni to nije strašno, ali je to bilo strašno jer ja sam, ja mislim da se tačno sjećam i minuta kad sam ušao umjesto Mirka u 82. minuti. A da, znači, da je sudija produžio, ja mislim, dva, eventualno tri minuta i da je gol panuo iz slobodnog udarca za ljevaka desnom nogom, kontra nogom. Gdje sam ja u tom trenutku igrao u Crvenoj zvezdi sa Blagom Georgijevim, koji perfektno priča naš jezik. I mi smo pričali i on mi kaže, a stadion nije mogao puni biti. Baš. I u tom trenutku on meni kaže, daj mi dres, ja mu kaže, ne mogu da ti dam dres. A on veli, zašto? Ja rekao, zato što nemamo protiv Irske. Jer je takav dogovor bio kod nas. Ja rekao, pa Bože, zdravlje u Bugarsku, kad budemo, da ću ti dres. I tu malo šale i on meni kaže, jel ovaj tebe viče? Ja se okrenem i tu nastaje haos, nema što mi nije rekao, mada odmah ti kažem da mu nisam ostao dužan. Da se to desilo, jer sam ja samo rekao, sad ću ja, jer ja nisam htio da pravim frku na stadion, gdje sam ja sve ovo izjavljivao, ja sam onaj, tako da, ja sam ušao s očenicu i onda je krenulo, znači, haos, nismo se zakačili, nismo nego, riječima, jer nismo se mogli, bilo je 40 ljudi tu, bez znaka neku bombu da je bačio, pa da se razbuna. Ali uglavnom, meni je posle bilo krivo, zašto, jer su svi znali u tom trenutku da ja nisam kriv. I meni je možda žao, jedina žal zašto, jer sam ja već pokupio bio stvari, ja sam već krenuo kao, znači, već krenuo da napuštim i da se nikad više ja ne pojavim. I onda su svi stali da ja nisam kriv i svi stali uz mene. A u stvari niko nije stao iza mene. Jer da su stali za tebe, ti bi stao igrač. Ja bi možda i danas igrao fudbal i možda bi mi danas bila možda jedna 100. utakmica. Jasno. Što je meni bio i cilj. Cilj, ja sam tad izjavio da je postoji priča, ja sam to javno izjavio, da u reprezentaciju nisam iz razloga što je Mirko rekao ili ja ili on. A vjeruj mi da što se tiče igračkih kvaliteta, on... Ti si to mnogo puta rekao da je Mirko. Da je to vrh, da će tu, ja mislim da to Crna Gora kao špica, mislim da će mnogo godina sačekati onaj kvalitet i sve to. Tad sam ja to rekao da je on rekao i to je živa istina jer sam ja dobio informaciju, pogotovo kao podgoričko dijete, da je to. Meni je samo žabilo što ja tad nisam pošao jer bi možda pošao kao veći gospodin u tom trenutku nego posle one izjave što sam dao. Da, jesu. Ali ni toga se ne stidim jer sam rekao to što mi je bilo, što sam trpio ćuta i gleda na sve načine, a zna sam da sam jedini nisam krivac bio u toj priči. Tako da, sve kad se bere, život, desilo se, život desilo se, nije ništa strašno. Sudar, Mirko tada dolazi kao svjetski igrač, ti dolaziš kao igrač koji podgorička publika i tekako voli, i ti si zvijezda, i on si zvijezda, i Jove tada zvijezda u nastajanju. Ko je najbolji igrač s kojim si igrao? Mirko. Mm-hmm.